Dobro, došli u moj novi klip. U današnji klip ćemo... Šta ćemo raditi? Ne znam. Otvori to vrst! Ne znam ja. Još se nije otvorio. Idemo jedan napad, dok se otvori, treba nam još po 2 ili 3 krune. 4, 5, ne znam ni ja. Od kada nisam izbacio snimak, ne znam, ima već, ima. Ne znam što sam. Ha? Pa priči. No ti meni priči. Pasi ga, pasi ga. Ej, ili ovaj brate. Nisam gledao u Belgiju. Priči normalno. Nisam gledao u Belgiju. Ija. Hajde, minioni. Ija. Stani tu, minioni. Ubiti nju. Nisam gledao. Udri. Bam! Jebik. Hej! Zabakao mi! Ne! Ne znam što ven. Nije dobro, nije dobro. Ej, bar mi je to stao neki. Ej, ben, ben. Dobro igre, dečko. Ej, ben. Čekaj, ne javim ti. Ko? Sad ću staviti princesu. Bam! Bam! Gledaj sam. Ija, ija, ajde da me raspori, ija. Jo, šta sam uradio, ja sad... Šta stavljam? Stavio, stavio, brani se! Ubiti, ubiti. To? Ajde se, da puno metala. Puno metala. To. E, super! Sad ću da rasturi, rasturi ću ga. Dobro je, dobro je. To. Pobjeda! Udi, ja sam postao pro. Ja pro. Da vidimo da se otvorio se crown chest, već otvori gotovo. Crown chest. Dobro, crown. Clan! Chest, ne crown. Dobro, idemo open. 7 karta, ne znam da će dobijem nešto. Ne znam da bude kako sada uzmano nešto. What the fuck? Tako je meni počelo. Na me super. Super je. Dobro je. Evo pozdrav za Jonathana, to je Kalider, Alex Papak, Super Mihajlo, čekajte, imamo da je jedno milionče. Mi smo te psivo i ovdje, skupiti, pišu od toga. Rainbow Shark, to je Nikola. Pa, ima tu još ovdje. Pa ću vidim. Ima oko odmah gdje ću. Dobro. Dobro glupo, nadam se da vam se svidio. Ako jeste slobodno ćete like, share i subscribe. Znači ljudi još malo pa idemo na... Ali sad. Pa da stignemo na 30 kuba, ali... Mi smo i na 24, tako da... Ja se nisam ušao kada vidim. Zašto vidim? Nisam mogao. Imao sam puno stvari da radim.
A i nisam imao šta, nisam imao ništa. Nema niko. Dobro ti. Nadam se da vam se svidio ovo klip. Da ste like, share i subscribe. Do sljedećeg klipa jedan veliki, veliki pozdrav. Čekajte ljudi. Ne. Da. Jedan veliki, veliki pozdrav.